A o dešavanjima na Kosovu, što se tiče srpske opozicije, različiti stavovi čuli smo. Jedan, najglasniji su inače desničari koji zahtevaju posebnu sednicu o francusko-nemačkom predlogu ili traže povratak suvereniteta Srbije na tom području, dok deo opozicije, koji se često u medijima naziva proevropskim, uglavnom za sada ćuti. Ove nedelje vladajuća većina je usvojila i državni budžet, koji je posle burne skupštinske rasprave, koja često nije imala veze s tom temom. Gost dnevnika je narodni poslanik grupe Zajedno u Skupštini, jedan od lidera grupe građana za Leskovac Zajedno, Nebojša Cakić. Dobro večer, gospodine Cakić. Dobro večer, hvala na pozivu. Vi ste, evo, da iskoristimo priliku, poslanik jedne od ovih političkih grupacija, koje mi u medijima ne zovemo proevropskim postavima. Kako vi, lično kao poslanik, a i vaša stranka, gledate na ovaj najnoviji razvoj događaja na Kosovu, jučerašnji, današnji? Teško je eksplicitno se izjasniti iz prostog razloga što smo, recimo, pre mesec dana ili dva imali skupštinsku raspravu gde je upravo tema bila Kosovo. Dvodnevna rasprava na kojoj mi kao narodni poslanici i šira javnost nije dobila ni jednu naznaku u kom pravcu naš državni vrh ima nameru da vodi tu krizu. Dakle, sigurno je da Narodni parlament jeste mesto na kome treba da se donose sve ključne odluke, ali za sada se, nažalost, u ovoj državi sve ključne odluke donose na Andrićevom vencu, odnosno donose ih predsednik. Ono što je sigurno da država treba da uradi sve da zaštiti naše građane koje žive na Kosovu i da bi se neko mogao da izjasni o nečemu, to nešto prvo mora da vidi. Dakle, vaše pitanje je da li je potrebna sednica Narodne skupštine, da, ali pre nego što uopšte o nečemu razgovaramo, mi moramo da vidimo kakav je taj plan, da bi neko uopšte mogao o tome da se izjasni, čini mi se da to niko u ovoj državi ne zna za sada. Da li mislite, koliko sam do 14-oro, ako se ne varam, poslanika za sada, Dveri i Zavetnika iz te političke grupe su tražili posebnu sednicu posvećenu upravo nemačko-francuskom predlogu i predstavljanju o čemu se radi poslanicima. Da li mislite da je realno da će do toj sednici uopšte doći? Ja mislim da nije realno, jer sve što se tiče teme Kosova i Metohije uglavnom je, čini mi se, usmereno na opstanak ove koalicijne vlasti. Da vas podsjetim, otprilike je ta vlast izjavila prejedno 10 godina da se patriotizam ne sipa u traktore, a odjedan put sada ponovo je ta tema aktuelna. Dakle, ono za što se mi zalažemo jeste da se ta kriza treba da rešava, da tu krizu želimo da rešavamo u saradnji sa proevropskim zapadnim saveznicima i to je ono što je, čini mi se, neophodno ovoj državi. Dok mi pričamo o patriotizmu i svemu tome, usvajaju se mnogi drugi važni akti poput budžeta. Da, vi ste učestvovali u raspravi. Može li se uopšte sad i to što mislite o Kosovu, pa i o budžetu, možete da iznesete svoj stav u Skupštini? Mislim, vidimo da formalno možete, ali smo i mi, novinari, bili svedoci da satima se priča o nečemu što nije budžet. Sve se svodi na prepucavanje, počeo od predsednika Skupštine Orlića i vas iz opozicije, pa i drugih iz vlasti. Ima li tamo konstruktivne rasprave, u kojoj meri? Pa ja mislim da u ovom trenutku vladajuća koalicija ima nameru upravo da obesmisli bilo kakvu vrstu rasprave o bilo kom predmetu o kome se raspravlja na Skupštini. Što je važnije, to je bespredmetnije iz prostog razloga što ste čuli jednu od narodnih poslanica koja je predložila da se omogući doživotni mandat predsednika. Dakle, to je slika i prilika. Oni su spremni da sebe unize do zadnje mere samo da bi se dodvorili svom predsedniku. Ali, ono što opozicija u ovom trenutku pokušava, to je da povrati poverenje građana u Narodni parlament, jer su sve institucije u ovom trenutku okupirane. Jedina institucija koja u ovom trenutku postoji, u kome može da se čuje glas opozicije, je Narodni parlament. A ja upravo to želim da apelujem ne samo na vas, već i na sve druge ljude da se uključe i da više razmišljaju o tome šta je to oko čega se opozicija bori, šta je to što opozicija predlaže, jer mi smo ponekad prinuđeni da radimo neke stvari čisto da bi privukli pažnju, jer je činjenica da pobrojimo par stvari. Ne možete da predložite bilo koji zakon zato što se sve sednice predlažu 24 časa pre, zakazuju 24 časa pre početka rasprave. Predsedavajući jednostavno ne stavlja na dnevni red, predsedavajući vam da reč ako želi, kao da je to njegova babovina, ja sam to i rekao u plenumu, dakle on kao da nešto nama dodeljuje, uopšte nema, ne dozvoljava da se Skupština odigrava na način kako je to predviđeno poslovnikom. Da se vratimo na nešto što ste radili, što ste vi pokušavali. Vi ste učestvovali u debati vrlo žučoj na momente o budžetu. Ono što je posebno mi je zapalo za uvo, vi ste budžet nazvali koruptivnim.
Zbog čega? Da li mislite na kapitalne projekte? Pomenuli ste da vlada dobija previše diskrecionih prava. To je, dakle, duboko koruptivan u svim svojim sferima i na svaki način. I u jednom delu i u punjenju budžeta, jer se omogućava da bogati budu još bogatiji. Dakle, ono što bogati, gde najviše treba da plaćaju porez, to je porez na imovinu, koji učestvuje u budžetu sa 1,7% ili porez na dobit pravnih preduzeća, koji je takođe minoran, a budžet se puni u stvari od nas, običnih građana, putem PDV-a. Duboko je koruptivan zato što skoro kod svakog ministarstva, ja nisam pobrojao ukupnu visinu iznosa, ali svako ministarstvo imate da vlada može da raspolaže našim budžetom na način kako ona bude odredila. I kome, i koliko, i kako, i pod kojim uslovima. Zato sam rekao da je duboko koruptivan. I recimo jedno ministarstvo, ono njega se seća, ministarstvo privrede, 80 ili 90% ukupnog budžeta tog ministarstva će se podeliti tako što će o tome odlučiti vlada. Dakle, sednemo ja i vi, čitaj ministar Mali, možete da dobijete ovoliko ili onoliko. Koliko para, to on odlučuje na koji način i zbog toga imamo javne nabavke koje su uglavnom namešteni, uvijek se javlja samo po jedan ponuđač iz prostog razloga što je unapred sve dogovoreno. Vlast stalno pominje koliko su financije stabilne, kako jako vode računa, pa i kog budžeta, šta se koliko tome dodeljuje. Vi dolazite iz Leskovca. Kako to izgleda gledano sa juga Srbije? Između ostalog, aktuelna vlast kaže niko nije više uložio u jug Srbije nego ova vlast. Kako vi gledate? Vi ste odozdo? Pa ovako, ja gledam tako da se Leskovac nije pomenuo u Narodnom parlamentu zadnjih 10 godina, dok ja nisam krenuo da pričam o tome. Zbog toga su 3 ministra pre mene i 3 ministra i još ko posle mene moje diskusije govorili o regionalnom razvoju. Istina je poražavajuća. Dakle, u Leskovcu imamo da je grad Leskovac poslednji po prosečnoj zaradi i grad Leskovac koji ima najveći odliv mladih ljudi. Dakle, 12,7%, 18.330 građana opštine Leskovac je nestalo u zadnjih 10 godina. Dakle, to je prosto jednostavan rezultat vlasti. Da je negde dobro, ljudi bi ne samo ostajali, nego i dolazili. Čim ljudi beže iz tog grada, mi tu nemamo. A da li je nešto što nije bilo u Leskovcu za vreme mandata ove vlasti sada postoji? Recimo, videli smo rođendan vladajuće stranke, baš bio u Leskovcu, i neslučajno vrlo su ponosni. Čini se, zato vas sve ovo pitam, šta je postignuto u tom kraju? Tamo je jedan čovek već duže od deceniju vodi grad i on je govorio tamo o nekim rezultatima. Kako vi na to gledate? Činjenica je sledeća, da kao što je rekao predsednik Vučić, što je sredina siromašnija, to je veći broj birača glasa za njega i Leskovac je upravo primer toga. U trenutku kada je proslavljan rođendan SNS u Leskovcu, u tom trenutku je, dakle, nije imalo grejanja, nije imalo vode. Dakle, 1001 stvar je bila poražavajuća i upravo na tom mestu se proslavlja. Ja sam to i rekao u plenumu da je to pravo mesto na kome SNS treba da proslavi svoj rođendan, jer se vidi šta su posledice njihovog rada. Što se tiče fudbalskog stadiona, dakle, ja sam rekao da mi možemo da organizujemo penzionerske olimpijske igre, jer mladih ljudi tamo neće biti. Onda ponovim, 18.330 ljudi, to je uglavnom sve mladih, potentnih ljudi koji su otišli da se ne vrate. Kada neko ko nije iz tog kraja dolazi, prolazi pored Leskovca ili prilazi gradu, vidi na sve strane plastenike. Kraj je čuven po povrću. I prosto prvi utisak je za nekog sa strane, ovi ljudi gaje mnogo povrću i od toga žive. Kako i od toga može dobro da se živi, jel može? Da, i ne samo da ti ljudi dobro žive, znači... Znači, ipak nije sve loše. Ne, ali to nema veze sa državom. Dakle, niti sa ovom vlašću. Ti plastenici su postojali pre 20 godina i naši poljoprivrednici su to radili dugi niz godina. Prvih 20 km od Leskovca se ljudi poljoprivrednici bave tom proizvodnjom i tamo je život u redu. Zato što svojim radom, to su velike porodice koje zaista puno rade i puno zarađuju. Ali odatle, od 20 km prema Bugarskoj ili Kosovskoj granici, ne postoji živih ljudi ili su sela sa po 2, 3, 5 ljudi od 80 godina. Dakle, jedan deo teritorije Srbije kao da je napušten. Mi se borimo za teritorije, a one koje imamo su, tako reći, napuštene i ja ne vidim ni jednu politiku. To je ono o čemu pričam.
politika regionalnog razvoja. To nije politika, ja se izvinjam, izgradnje stadiona. Politika regionalnog razvoja je raditi nešto da ti ljudi i građani raduje, ostane školu svoju decu. A šta je bilo sa, što se tiče regionalnog razvoja, sa nekim donacijama Evropske unije? Bilo je dole ili drugih organizacija, industrijska zona, kolektor otpadnih voda, ili je tu nešto urađeno? Ovako, kolektor otpadnih voda je gotov i završava probni rad, ali upravo to je bilo smešno kada je ministar Mali ponovo najavio u budžetu finansijski iznose za kolektor. Ja kažem da je to pre svega počelo da se radi još 2010. kada oni nisu ni postojali, dobrim delom se završilo. I kažem, završeno, ali opet u budžetu postoje neke pare. A što se tiče zelene zone, dakle ona je od zelene zone pretvorena u zonu za motanje kablova, jer je sudbina naših građana poljoprivreda, kao što ste rekli, i motanje kablova. To je najbanalniji poslovi sa najmanjom zaradom. To je ono što su u ovom trenutku u Leskovcu radi. I zato školovani i pametni ljudi odlaze iz našeg grada. I sa celog ovo sve što govorim za Leskovac, manje ili više, važi i za ceo jug Srbije. I ako se nešto pametno ne uradi, jug Srbije će nestati. E sad, i na kraju samo da vas pitam, ako može kratko, vi ste, lično koliko znam, zaposleni u državnom sektoru i tvrdili ste da ste na svom radnom mestu, zbog ovih stavova koje javno iznosite, naročito u Skupštini, žrtva revanšizma na radnom mestu. Tako je, dakle, ja sam bio pomoćnik direktora zato što sam jedini diplomirani pravnik sa pravosudnim ispitom u tri filijale i zastupao sam, pošto na sudu da bi zastupali, ja sam radio za sve tri filijale, dakle, i to sam radio normalno 5 godina. Nikad niko nije imao nikakvu primedbu. Od kako sam se pojavio u parlamentu, od kako sam počeo da pričam i da iznosim svoje stave ovako kao što smatram, od su se tražili izveštaje u radu, pa su vratno videli da ne mogu da me otpuste, zato su me premestili na radno mesto u Bojnik. Dakle, sada će diplomirani pravnik iz Beograda sa kolima, sa vozačem, ići svakog dana ili svakog drugog za Leskovac, za Vranje, da zastupa fond, bit će veći troškovi firme nego što će biti uopšte visina spora. Hvala mnogo što ste govorili. Hvala i vama što ste mi omogućili. Gost Dnevnika bio je narodni poslanik ispred grupe Zajedno u Skupštini Srbije i jedan od lidera grupe građana Zajedno za Leskovac, Nebojša Cakić.